Dragi gosti, poštovani prijatelji, zaista mi je čast i zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim prilikom otvaranja opet jedne nesvakidašnje izložbe gospođe Jakovljević Rože iz Ade. I mislim da smo uspjeli, ako svi odavde odemo sa bar 2-3 slike u srcu. Tistel fendégek, üdvözlöm Önöket, nagy megtiszteltetés számomra, hogy bírjuk megnyitni ezt a gyönyörű tárlatot Jakovljević Rózsa adai festőművésznőnek, aki számunkra szerkesztette, és remélem, hogy elégedetten megyünk haza, úgy, hogy legalább egy pár festményt a szívünkbe viszünk el innen. Köszönöm a jelenlétüket még egyszer, hvala vam još jednom što ste se odazvali ovom našem pozivu da otvorimo današnju izložbu. A prije nego kažem par riječi o gospođi Roži, ja bih pozdravio Kohanec Botonda iz muzičke škole u Bačkoj Topoli, koji pod rukovodstvom profesora Dudaša Jožefa, isto tako iz Bačke Topole, će nam odsvirati od Franciska Targete jedan kapričo Arabe, a posle toga polku Rosita. Izvoli. Tako. Thank you.
Samo ukratko o gospođi Jakovljević. Slikarstvo gospođe Jakovljević Rože iz Ade datira još od detinjstva, aktivno s kraja 90. godina. Talenat je naslijedila od svoje majke, učesnik je mnogih slikarskih kolonija, a iza sebe ima i nekoliko samostalnih izložbi. Također je veoma aktivna u humanitarnim akcijama na kojima poklanja svoje radove. Kroz faze Rožinog slikarstva veoma je uočljiv napredak ka njenom jedinom cilju koji se odražava u suptilnom i vernom oslikavanju pejsaža i mrtve prirode koji je nadahnjuju i inspirišu. Radovi gospođe Jakovljević Rože zaslužuju podršku, respekt i dužno poštovanje svih nas, a i onih koji će tek imati tu čast i zadovoljstvo da ju upoznaju kao likovnog stvaraoca koji se veoma hrabro približava granicama velikih i priznatih slikara. Još jednom se svima zahvaljujem, što se mene tiče, izložba je otvorena. Nadam se i pan Kösönöm, tárlat nyitva van, de a Róza szeretne egy pár szóva üdvözölni önöket. Gospođa Róza želi samo da vas pozdravi, pa kada vas pozdravi, onda izvolite i da se malo družimo oko ovih finih radova. Pozdravljam sve prisutne i drago mi je što ste došli da pogledate te moje skromne radove. I zahvaljujem se gospodinu Nikoli što mi omogućio da dođem ovdje da vam pokažem šta ja radim. Üdvözlöm jelenlévőket, és örülök, hogy eljöttek megtekinteni a munkáimat, és egyben megköszönöm a Nikola úrnak is, hogy meghívott, hogy megmutathassam a munkáimat. Tessék, megköszönöm. Igen, to se malo i osveženja, i tako da se malo družimo.